Marija, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima, prekrasno jutro u Pirotu, mi smo u lepom dvorištu tehničke škole, naravno smer oko koga se ponela, onako diglo i malo prašine, buke, Srbiji su potrebni stručnici u IT oblasti, a tehnička škola zadržava taj smer. Naš i vaš sagovornik ovog jutra, VD direktora Milan Božić. Gospodine Božiću, dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program Televizije Pirot. Dobro jutro i vama i vašim gledacima. Ja rekoh, malo se prašine podiglo, bilo je nekih različitih informacija, ali zadržavate jedan od najatraktivnijih smera u ovoj tako, školi. Ja mislim da je bilo u pitanju administrativna greška koja je vrlo brzo otklonjena. Mi smo dobili podršku privrede Pirotskog okruga, privreda je u potpunosti stala iza nas. Mi smo dobili pisma podrške firmi Tigar Michelin, The Company, Alatnica Krstić, Simcom. Dobili smo podršku privredne komore Pirot, doktora Dragana Kostića. Dobili smo podršku, političku podršku gradonačelnika, onda pomoćnika gradonačelnika Bratislava Ćirića. Dobili smo, ključna podrška je bila od direktora Republičkog zavoda za zdravstveno osiguranje, filijala Pirot, Milana Jovanović. Najveća prednost svega toga je što je kod vas taj smer povezan sa privredom, što učenici mnogo uče u praksi. Tako je, svi naši smerovi, ja mogu da ih nabrojim, iz područja rada elektrotehnike, to su elektrotehničar informacionih tehnologija, zatim tehničar mehatronike i elektrotehničar za elektroniku na vozilima. Iz područja rada mašinstva, to je tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašina. Iz područja rada saobraćaja, to je tehničar drumskih vozila i vozač motornih vozila. Na tim smerovima učenici stiču potrebna znanja i veštine koje im omogućavaju veoma lako zapošljavanje i studiranje na bilo kom fakultetu. Prethodne godine niste imali problema sa kvotom za upis učenika, pretpostavljam da će tako biti i sad. Mi nikada nismo imali problema sa kvotom. Kada se gledaju prve želje učenika u Pirotu, to je otprilike 66%, ako imamo 520 učenika, to znači da bi mi mogli sa prvom željom da ispunimo 11 odelenja, a ne 6. Sjajno. Da pitamo šta je još aktuelno u radu ove škole, realizujete brojne projekte, jedan od njih je obrazovanje odraslih, ako se ja ne varam. Tako je, znači osnovna delatnost škole je srednjoškolsko obrazovanje, međutim tehnička škola ima status regionalnog centra za kontinualno obrazovanje odraslih. To može da se izvrši putem formalnog i neformalnog obrazovanja. U okviru formalnog odrasli, a tu se podrazumevaju osobe koje su starije od 17 godina, mogu da završe vanredno bilo koji smer za koji smo verifikovani. Tu podrazumevam i smerove koje smo ranije imali, da izvrše prekvalifikaciju i dokvalifikaciju. A što se tiče neformalnog obrazovanja odraslih, mi nudimo različite kurseve koji se finansiraju preko projekata. I u toku je kurs koji finansira švajcarska vlada zajedno sa vladom Srbije preko udruženja Osveženja, čiji je predsednik Miloš Colić. Partner u tom projektu je tehnička škola, ali su i partneri, privrednici kao što je The Company, Simcom, Alatnica Krstić. Tehnička škola je napravila plan i program na osnovu zahteva tih firmi, tako da su oni dobili obučene ljude sa znanjem koji je njima neophodno. Opet sinergija sa privredom, to je nekako ključna reč. I za kraj... Samo još nešto da u vezi toga. Mi smo izvršili teoretsku obuku i deo praktične. Drugi deo praktične obuke se obavlja u tim firmama. Sve te firme su veoma zadovoljne i kandidatima i njihovim zalaganjem. Najbolji od njih će dobiti posao.
Znači, tehnička škola se bavi obrazovanjem odraslih na jedan vrlo efikasan način. I za kraj da vas pitam, pravo ste gradilište u poslednjih nekoliko godina, mnogo je ovde projekata urađeno, unapređena infrastruktura, šta je ono što se trenutno radi, što je aktuelno? Svi građevinski radovi su u završnoj fazi. Građevinske radove što se tiče izgradnje novih prostorije finansirala vlada Srbije, odnosno Ministarstvo prosvete, dok je uređenje dvorište finansirala opština Pirot. Čekamo upotrebne dozvole, sve je to pri samom kraju, posle toga idu tenderi za opremanje tih kabineta. Kada očekujete da taj posao bude završen? Vrlo skoro, vrlo skoro. Marija, eto, čuli ste VD direktora tehničke škole, imali pitanja iz studija?